O dve važne teme u nastavku sa mojim gošćem. Danas je Svetski dan hrane, a danas počinje vakcinacija protiv gripa. Vakcine su raspodeljene domovima zdravlja još juče. Mi ćemo evo sada proveriti da li je već bilo prijema prvih vakcina i za koga su one posebno važne. Sa mnom u studiju je dr. Milan Janićijević, pedijatar u Domu zdravlja Voždovac. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Čuvena Krivolačka, ja mislim jedan od najopterećenijih domova zdravlja u Beogradu. Da li već imate prve pacijente koji su primili vakcinu protiv gripa? Na pedijatriji još uvek ne, jer je to tek počelo juče, ali na opštoj praksi da. Da li vi kao lekar primate vakcinu? Da. Zašto je važno? Zašto je važno da se vakcinišemo? Važno je da se vakcinišemo da bi sprečili da obolimo teške forme gripa. Grip je poznata smrtonosna bolest. Najčešća komplikacija gripa je upala pluća, a vrlo često dođe do smrtnog ishoda ukoliko dođe do upale pluća. Zbog toga je jako bitno da primimo vakcinu. Ona nas štiti i nas, a štiti i našu porodicu, jer se prekida transmisija bolesti onda. Dakle, od gripa se umire. Od gripa se umire. 80.000 ljudi samo u Americi prošle godine za 3 meseca od gripa. To nije novost. Grip je tradicionalno, nažalost, kad moram tako da kažem, tradicionalno smrtonosna bolest. Da li je vakcina garancija da se nećemo razboleti? Vakcina je garancija da nećemo oboleti od teških formi virusa gripa, od upala pluća, da neće doći do smrtnog ishoda. Da li ćemo se razboliti, zavisi od momenta kad smo primili vakcinu, koliko smo uspeli da isprodukujemo tih antitela, koliko nas ona štite, znači od više faktora zavisi da li ćemo se razboliti ili ne. Retko ko se razboli, ali onaj ko se razboli dobije lakšu formu, da, daleko lakšu formu gripa u odnosu na one koji nisu vakcinisani. A šta je u sastavu vakcine? Protiv koliko vrsta gripa se mi u stvari vakcinišemo? Svake godine Svetska zdravstvena organizacija daje sastav vakcine. Znači, po osnovu predviđanja koji virusi će biti cirkulisati u populaciji. Ovogodišnja je tritipna vakcina. Ima H1N1 virus, ima H3N2 i ima podtip B virusa gripa. I to je vakcina koja štiti od onih virusa koji su prošle godine bili u cirkulaciji kroz populaciju i daje adekvatnu zaštitu. Ako dođe neki novi? Onda se ono bacio za sledeću godinu. Ako produkuje, da. Dobro, da li vakcina može nekome da napravi problem ko ne bi trebalo da bude vakcinisan? Postoje kontraindikacije za vakcinu i ovde su kontraindikacije alergija na proteine pileće, alergija na jaja, alergija na neomicin. I ta deca, ja kažem deca zato što sam pedijatar, ali osobe koje imaju verifikovane te vrste alergije, one ne mogu da prime vakcinu. Malo znamo o deci i vakcini protiv gripa. Uvek nekako mislimo da je tradicionalno dobro da se oni čeliče, nek se razboljevaju, time se gradi imunitet. Vi imate mnogo malih pacijenata koji su za vakcinu. Tako je. Vakcina protiv gripa je obavezna za decu kao i za odrasle koji boluju od hroničnih nekih bolesti. Vi imate decu koje imaju teške srčane mane, imaju astmu, imaju cističnu fibrozu, recimo kao jedan težak oblik plućne insuficijencije, i ta deca, ne daj Bože, da dođu u kontakt sa virusom gripa, sigurno će dobiti težak oblik gripa, a velika većina će završiti smrtnim ishodom. I naravno da je obavezna vakcinacija za svu tu decu koje imaju neke od hroničnih bolesti. Danas je i Svetski dan hrane, sve vam se poklopilo, radite, imate i po nekoliko desetine, po 70-80 pacijenata dnevno, kako čujemo, posebno vi na pedijatriji, imate sada i aktuelne viruse i stomačni i respiratorni, na sve to imate i preventivo, jer je danas Svetski dan hrane. Šta ste spremili za pacijente? Kako ćete im sad u ovoj gužvi, kada oni dođu da se žale na svoj problem za koji mislim da je najveći, još veći, stanite? Pedijatri radi preventivu tradicionalno, svakodnevno, u svakodnevnim kontaktima sa pacijentima. Između ostalog, ishrana dece i školske dece je jedan od naših tema koje mi sprovodimo kroz naše savjetovalište i kroz savjetovalište za mlade.
Tako da ta promocija tih zdravih stilova života je nešto što je nama svakodnevni posao, pa i danas. Što se tiče našeg doma zdravlja, mi imamo kutak zdravlja, to je tradicionalno već u domu zdravlja Voždovac, deo Voždovca gde je multidisciplinarni pristup određenim problemima. Radi se na prevenciji zdravih stilova života, radi se na prevenciji hroničnih nezaraznih bolesti i u zavisnosti od tema učestvuju lekari, patronažne sestre, laboratorija, konkretno danas radimo screening na dijabet, zatim se radi savjetodavne rade sa pacijentima koji mogu da dođu ovako bez zakazivanja i da se daje savjeti o pravilnoj ishrani, o fizičkoj aktivnosti koja je nerazdvojivi deo naših promocija zdravih stilova života. Dakle, to je danas, ali vi radite svakog dana. Mi svakodnevno na pedijatriji, da. Jesmo li generalno zdrava nacija? Kakav je vaš uvid? Vi možete porediti decu danas i pre 20 godina, kakvi su ovi novi koji dolaze? Pa mislim da su naša deca dobre deca, zdrava deca. Roditelji su nam jako edukovani i svake godine sve više i više, tako da naši roditelji znaju kako će uz našu podršku da odgajaju jedno zdravo i pametno dete. Kako se štitite od aktualnih infekcija, ovih koji nisu grip, vi kao pedijatar koji dolazite u neposredan kontakt? Pa mi radimo aktivne imunizacije svaki dan. Svakodnevni kontakt je sa virusima. Vidite da je ono što priča narod, da je izloženost možda i nije toliko loša. Da li smo postali samo još to za kraj previše brižni i možda kažu čak i previše čisti u odnosu na recimo zemlje zapadne Evrope gde su deca slobodnija i da dotaknu i da uzmu se poda i da idu bosa? Ali to je tradicionalno kod nas. To nije sada da smo postali. Mi smo i previše čisti i previše brižni što se tiče naše dece. I tu treba malo ohrabriti roditelje da dete treba i da padne nekada i da puzi po podu, što je kod nas malo onako, kako da puzi sad. Da, prljavo je, za Boga, ne mirajte ga. Mnogo vam hvala što ste bili danas kod nas, vraćamo vas vašim pacijentima danas. Hvala vama. Nadam se da će biti mnogo težak dan za našu gošću pedijatra, dr. Milenu Janićijević iz Doma zdravlja Voždovac. Počela je vakcinacija protiv gripa, danas je i svetski dan hrane, pa povedite računa o svom zdravlju, samo jednog sebe imate. Evo najvažnijih vesti.